Bratine moje, znate i sami da postoji mnogo, mnogo super heroja. E pa, ajde dole svi u komentarima, ali svi, bukvalno svi, napišite koji vam je heroj najdraži. Znači, super heroj, logično. A isto tako, lajkujte video usput, znači prije nego što ostavite taj komentar. Idemo na ovom videu, 2021 lajkova. Zašto? E pa, zato lupte subscribe, palite zvonce i obavezno dojste svi danas na live u 6 sati na Trovul. Link imate dole prvi u deskripciji. A šta ja danas igram? E pa igram Super Hero Tycoon. Braćo, bukvalno sam danas Spider-Man. Znači, halo, tek sam počeo prema tome. Ovaj mene ubi. Pa ne smijem da izlazim iz svoje ove kuće, izgleda ljudi, moj tašti iz ove kocke, nemam pojma, sve u svemu moram da se obezbijedim kako bi postao najjači super heroje, a trenutno ima bruku super heroje, evo tu je Superman, onda tamo ima Iron Man, onda Batman, ima onaj malac, Ant-Man, pa ima, ko još ima, ne znam, nija, ima Flash, brate moj, ma ima bukvalno mnogo super heroja, ali trenutno sam ja najgori, znači to ne može tako, nema teoretske šanse. Prema tome, nešto mi je se parao ovdje skupilo, čuj nešto, 1400 bala, pa 1400 coinsa i kupio sam novi dropper i mogu odmah još jedan da kupim, dobro, pa još jedan mogu da kupim, okej? Okej, dobri smo, uzijeli smo 3 dropera za sad, znači samo polako napredujemo, lajkuj video brate moj i obavezno, znači opet kažem, nemoj da zaboraviš da napišeš koji ti je super heroj najdraži. E sad, kako ja ovdje mogu da zarađujem brzo pare? Inače, ovo je veoma, veoma popularna igrica u Robloxu, malo ne reče u Minecraftu, prema tome, znači siguran sam da ste barem jednom ovo igrali. E sad, kako, ali za one koji nisu, jeli, kako možete da ubrzate proces zarade para? E pa tako što klikćete ovdje, znači pasta ovo, možete da klikćete, braćo moje, pogledajte sad koliko brzo idu ove kocke, da vidimo koliko je se ovamo para skupilo. Ajmo trenutak istine. Jao, 1500 dolara, ne može nam niko ništa. Dobro je, Šone, konju nemoj da pjevaš. E sad, šta da uzmem, da li da uzmem zid ili da uzmem, šta je ovo, laid out pad, to je onaj kao pod, znači ovdje mogu da uzmam već, ajde da kažem, one sve neke prve alate, stvarčice, vamo, tamo, weapone, brate moj, pa ja, šta je ovo, buy spider chain, znači da kupim neki lanac od pauka, ne znam, pojma nemam, iskreno, ja ne znam da Spider-Man ima ikakav lanac, ali bože moj, mislim, ovo je igrica, razumiješ, moramo da imamo pored dodatnih nekih super moći još super moći, kontate šta vam pričam, ne kontate, pa ne kontam i ja sam sebe, braćo moja, ali nema veze. E, idemo sad zid da kupimo i da vidimo šta smo kupili. Pa ne znam, pa šta sam kupio, pa da dade nolike pare ni za šta, pa šta je ovo, vidi, halo, dobro, nemoj mene napadat, molim te, nemoj, molim te, ja bit ću fin, ne diraj me, molim te, ko vratate, halo, dobro, nec, izgleda da mi dira očno i gore, znači izgleda, valjda se čovjek sažalio, znači hoće da ojačam, pa onda da se pohvatamo, nema problema. I još jedna stvar što mu se sviđa, pogledajte što nadim brak kako skači, da li mogu ovaj ovdje zid da preskočim, op, ma šta ti je blam, pa mogu još dva ovakva zida da preskočim. E, koliko je se para skuplo, 1800, koliko košta novi dropper, 1750 dolara, pa Rocky, brate moj, moram ja ovo da klikćem ovdje, braćo, moram da klikćem, znači da što prije sakupim ove pare i da što prije, ej, level sam 2, kako sad tu, pa kad sam ovako brzo uznapredo, ovo nije mi jasno, ne znam, čekaj, imamo ovdje cash shop, znači, aha, tu da kupujemo cash, znači, za robuxe, to nećemo, onda imamo nešto, item shop VIP, neću ni ništa ovo, ma ništa ovo je ludost, e, da li da kupimo ovaj lanac, ajmo, bam, dobro, evo ga, neki lanac, ljudi moji, da vidimo, šta je ovo ba? Halo, jel se meni čini, jel sam ja dao 500 dolara na ovo, pa bolje da sam kupio dropper. Jaj, a čekaj da vidimo da li možda mogu up koga. Op, dođi, vidi, ne mogu ga udarati ovdje, ljudi. Ne mogu ga ovdje udarati, pa dođite vamo, ajde izađite ako smije. Ma izađi vamo ako smiješ, Rocky. Vidi, uzeo od mene lanas, ne diraj moje stvari, budalo, jednaj, ne vezi, pusti brata. Vidi, jel on to mene može da udara, jel možda ne. Ne znam, uglavnom skupio sam pare za novi dropper. Jel, nije ovo dropper, Šone, budaletino jedna, joj, ovo je neki izgled upgrader, onaj, razumiješ, dupla stvari, šta već radi. Ne veze, ja ću da klikćem, stan da vidim koliko ovo košta.
ovo košta, jao, dobro nije, šta je ovo? Ovo je Bio Robot Spider, $5,000. $5,000, pa ja još nisam vidio ni $3,000, a kamoli ovo. Nije dobro, ne valja, braćo moja. Nije dobro, ali ne veze, polako, smireno, moramo da budemo uporni, braćo moja. Pa ja, Rok, jesi lajko ovo video, nisi, što čekaš, zaprati me na trovu, isto tako, znači link prvi u deskripciji, opet kažem, tamo smo blizu 45.000 followera, tako da ispoštujte brata Šonadina, a ja trenutno šta mogu da kupim security door, znači ona vrata, i mogu da kupim zid. Tako da šta mi je bolje, da li da kupim zid ili vrata? Ako kupim vrata, ljudi mi neće moći ulaziti, osim, pazi ovo, znači moram svakako i zid da kupim iz razloga tog što, evo ja, ovakav kakav sam, znači tek sam počeo, pazi ovo, pa šta sad dava parebala na vrata, pa ja sam ja budala, pa mislim ja jesam lud, ali toliko nisam ozbiljno, opa, evo ga zid, jel sam mogu preskočiti? Ej, jebi ga. Joj, bolje da sam kupio ovaj ultimate upgrader neki, znači bolje da sam ove pare dao, moj brat, ajti što ne klikći, nemoj se zezat ko brata te molim, joj ljudi, opa, vidio, halo, pobro, ne, kako me ubije, ka, ma neću ovako da, nek me ubio, sve je dobro dok u meni pare ne može uzbat, znači to je meni najvažnije, pa jesu ozbiljno ti kažem, ajde vidimo koliko je se para skuplo ovamo, molim te da imam za ovaj novi ultimativni upgrader, to je to Rocky, ajmo bam, i da vidimo koliko sad dobijamo para ovdje, jao, pa već pare idu ko lude, e sad šta još mogu da kupim, mogu da uzmem ovo, znači dva puta cash upgrader, to jeste moram da platim 800 robuxa, i ako neko možda slučajno ne zna šta je, kako je ovo ono, uglavnom, znači ove pare ovdje koje trenutno imam skupljene, kad bi stao dobio bi duplo, to ti je to, sva ti je logika i politika ta, evo ga vrata sam uzo. Znači već sam malo, ajde kažemo, više obezbijeđen, evo ovaj sad ne može da uđe, osim ako ne skonta da može da preskoči. Aj probaj vam! Ček, pa ček, daj mi ovo vam. Opa, gdje bra, izgleda je provalio, nije provalio. A, en ga kruži bra da uđe ovamo, čekaj, pa dođi vam prijatelju, ma dođi vam, neću ti ništa. Joj, pa vidi, jao, mogu, pa ja sam lud, vidiš ti, mogu i ovako neke stvari da dobijam. Pare bolam, pa jao, cash crate, jao, pa ja ne mogu da vjerujem, šta $100 ja dobijem? E, dovolj sad da ubijem ovog, op, halo, ubio sam ga, jesam ga ubio, jesam? Jesam, šta još dobio? Nisam. Dobro, evo ga, još ima ovih crate-ova, daj i ovo da uzmemo, pa ja braćo, aj molim te, daj mi neku veću svotu novca, ne znam koliko je maksimalno da se dobi, daj vam, vamo, lijevo si više, ne sam i, pa, ma laže igrica, vam neću ako da si igram. Ma neću ovako da si igram, bilo je ni tam te ni vam te, razumiješ? Pa kako ovo, braću? Pa kako ovo što nije u red, ajde vidimo koliko para imamo. Pa to, Rocky, pa to, prijatelju moj, brate moj. E, super, sad ćemo, sad će da ide u pare. Sad će, mislim, već idu pare ko lude, ali sad što će da idu, pa to je čudo jedno. E, sad volio bi da kupim i ovaj robot spider, da vidimo šta je ovo. Jeste spremni? 3, 4, sad! Molim, šta je ovo? Čekaj. Aaaa, pa, jao, ljudi, pazite ovo, pa, ko pravi Spider-Man, pusti se, bole. Samo što neće da se pusti kad ja hoću. Ne, evo ovaj ganja, op, dobro. Vidiš, ne može me uhvat, pa ja sam Spider-Man, Rocky, halo. Op. Ček, malo smo ga zeznuli, ljudi, nisam ga zeznu, ubio me je, brat, ipak, uglavnom, šta da vam pričam, braćo moja, znači, dobro je, ovo su tek, ajde da kažemo, prvi ovi weaponi koje možemo da uzmemo, kasnije ćemo da uzmemo neke mnogo, mnogo ultimativnije, jel tako mogu da kažem, što ne mogu, okej. Koliko para novi dropper, $8,250, tako da braćo moja, ovdje ćemo mi da stanemo za prvu epizodu, ukoliko želite drugu, ma ne, slušajte, ovo ćemo na live-u da nastavimo, znači na live-u nastavljamo ovaj tajkun, prvi link u deskripciji i to je to, veliki pozdrav, što vidimo se, čujemo uskoro, boj!